Nalazimo se na štandu kompanije Microsoft gde je do pre samo koji minut Steven Elop, jedan od rukovodećih ljudi iz kompanije, držao prezentaciju na kojoj je predstavio nekoliko novih uređaja i novih rešenja iz kompanije Microsoft namenjenih mobilnom tržištu. Fokus je naravno na Lumia telefonima i svemu onome što oni donose. Sada Microsoft više nego ikada od toga pravi kompletan ekosistem koji je spreman bilo za običnog korisnika, bilo za poslovnog korisnika. O tome ćemo nešto više kasnije, za sada samo da kažemo da je fokus bio na Lumia 640 i Lumia 640 XL telefonima, za koje Microsoft tvrdi da donose visoke performanse u budžetnu klasu uređaja, sa cenama do 149, odnosno 150 evra i do 230 evra za LTE verzije, mada na srpskom tržištu je pitanje koliko će one biti interesantne u narednom periodu. XL je naravno uvećena varijanta sa većom dijagonalom, phablet je u suštini, i ima veću kameru od 13 megapiksela naspram 8 megapiksela koji se nalaze u Lumia 640. Vidjet ćete hands-onove tih uređaja uskoro, prepoznatljiv Lumia stil. Od ostalih stvari, Microsoft je predstavio svoju HoloLens inicijativu, odnosno virtualnu realnost. Microsoft ima ogromne planove vezano za HoloLens, budući da planira da ga plasira ne samo u jedan ograničeni segment, kao što je, na primjer, gaming kod drugih proizvođača, već planira da to bude jedan univerzalni uređaj koji će bukvalno biti namenjen svim korisnicima Windows ekosistema, odnosno Windows Phone ekosistema. I zaista smo impresionirani onim što je demonstrirano ovde u Barceloni. Predstavljeno je još nekoliko noviteta poput inovativne grafičke table, koja će biti, pretpostavljamo, od velike koristi u preduzećima i u edukativnim ustanovama. Odzivnost je dramatično uvećana, rezolucija ekrana i tako dalje, sve to radi veoma, veoma lepo. A takođe, vrlo interesantno jeste što imamo, kao što možete videti iza mene, Windows 10 for Business inicijativu, gde se obrazlaže na koje sve načine Windows 10 integrisan u uređaje najnovije generacije kompanije Microsoft. Posebno je zanimljivo što je ostvarena potpuna integracija Office-a i njegovih servisa u mobilne uređaje. Tako da korisnici koji kupe malo čas spomenute Lumia 640 i 640 XL dobiju kompletan pristup Wordu, Excelu i svim ostalim alatkama koje nudi i koje donosi Microsoft Office. Toliko za sada sa Microsoftovog štanda, neposredno nakon konferencije Stevena Elopa. Veliki pozdrav Benchmarku i našoj publici.